Reč ima Boško Obradović. Izvolite. Poštovani predsedavajući, poštovane kolege narodni poslanici, pomaže Bog svima. U našem dakle, amandmanu na član 7 predloga zakona želili smo da preciziramo određene stvari koje bi bile od velikog značaja što se tiče stručnih kvalifikacija onih koji treba da se bave ovim zaista odgovornim poslom u suzbijanju kriminala, korupcije i terorizma. Reč ima narodni poslanik Nenad Konstantinović. Izvolite. Ja se sa kolegom Boškom Obradovićem politički prilično ne slažem, ali podržavam ovaj amandman. Opet se radi o sličnoj stvari gde mi predlažemo da i kod izbora posebnog odeljenja apelacionog suda imamo mnogo značajniju ulogu Visokog saveta sudstva i da naravno imamo sudije koje su i te kako upoznate sa međunarodnom krivičnom praksom i koje su dakle mnogo više zainteresovane za savremena kretanja u ovoj problematici. Šta vi ovde menjate? Ništa. Isti oni predsednici sudova koji su do sada radili taj posao, sada će postavljati sudije u posebnim odeljenjima. Šta smo time promenili? Šta smo time novo uradili? Sem što smo dali specijalan status tim sudovima. Šta je bilo sa 650 sudija koji su imali člansku kartu Srpske napredne stranke i kada ćemo dobiti dokaz da su oni ispisali iz članstva Srpske napredne stranke? Koliko među njima ima ovih koje vi ovde delegirate da oni odlučuju o svemu, da oni kao predsednici određenih sudova postavljaju nekoga drugoga u nekakva posebna odeljenja? Dakle, to je ključno pitanje. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Vladimir Orlić. Izvolite. Pravo na repliku. Pravo na repliku, pominjanje stranke. Slažete se. Hvala lepo. Pa pre svega, Bog pomogao. Dakle, ponovo imamo izgleda isti trend kao juče. Nema ništa sporno. Nije nama nikad teško, ni najmanje, da u dodatno obezbeđenom vremenu od 2 minuta o nekim stvarima ovde malo poširoko porazgovaramo. Hvala na toj prilici svaki put kad nam se ukaže. Dakle, opet pominjanje Srpske napredne stranke u nečemu što bi trebalo opet da bude obrazloženje amandmana, a što je sve samo ne to. I moram da priznam, podseća me često kada slušam predlagača u svojim diskusijama kako luta naokolo, radeći sve osim da obrazlaže ono što bi trebalo da je sam predložio, podseća me često na situaciju koju je jednom slikovito opisao gospodin Gutović, Lane Gutović, interesantno objašnjavajući kako može da se na efikasan način brani potpuni promašaj. Pa kaže, tačno je da mi promašujemo cilj, ali tačno je da onaj ko promaši cilj, on pogodi sve ostalo, a mi naravno nismo ludi da promašimo sve ostalo. Mi smo zainteresovani baš za to sve ostalo. E, upravo mi na to liči ono što radi predlagač ovog amandmana i juče i danas i svaki put kada se javi, pričajući uglavnom o Srpskoj naprednoj stranci i o svemu osim onome što bi trebalo da mu bude tema. Između ostalog pominje i toga da nekih sudskih epiloga nema, pa naravno da ih ima. Naravno da ih ima, ako treba mi možemo da pričamo i o konkretnim primerima. Možda bi se iznenadio ako zaključi da je reč upravo o ljudima sa kojima sam politički sarađuje, upravo o ljudima koji su ga politički stvorili, koji su ga finansirali, upravo o onima kojima i danas poklanja pažnju, a koji izgleda i njemu uzvraćaju tu istu pažnju podržavajući njegove ne preterano smislene predloge. Ako je to najava svojevrsne kohabitacije, kolaboracije ili neke podrške na predsedničkim izborima, ništa sporno. Samo ne bi bilo loše da ti drugi vodu računa, ako njihov predsednik slučajno sazna da su podržali nekog drugog manekena, moglo bi da mu pozli, a to valjda ne želimo. Hvala. Zahvaljujem. Ja zaista uvek sa najvećom pažnjom i zadovoljstvom slušam predstavnike Srpske napredne stranke koji nisu smislili ništa originalno za 5 godina vlasti u Srbiji, već u svemu sleduju politici Demokratske stranke i kadrovima Demokratske stranke. I to je ono što mislim da kada govore o tome treba uvek da imaju u vidu, a posebno kada pominju bivšeg predsednika Borisa Tadića, bez čije pomoći nikada ne bi bila formirana Srpska napredna stranka i bez čije pomoći ne bi sedeli narodni poslanici Srpske napredne stranke u nekom bivšem sazivu parlamenta, otimajući mandate Srpskoj radikalnoj stranci.
Dakle, kad pomenete ime Borisa Tadića, treba da ustanete i da mu se poklonite i kažete hvala što ste stvorili, gospodine Tadiću, Srpsku naprednu stranku. Bez vas mi nikada ne bismo bili u parlamentu, bez vas mi nikada ne bismo uspeli na političkoj sceni Srbije. Tako da molim vas da kada govorite o Demokratskoj stranci, sa pažnjom govorite, jer vas je Demokratska stranka stvorila, pomogla vaše stvaranje razbijajući Srpsku radikalnu stranku i sa druge strane preuzeli ste kadrove Demokratske stranke, mogu da vam nabrajam i koje sve. Istina, preuzeli ste i Dinkićeve kadrove, niste samo Demokratske stranke. I preuzeli ste politiku evrofanatizma i vi ste danas poslednji evrofanatici u Evropi. Replika, narodni poslanik Vladimir Orlić, izvolite. Hvala, gospodine predsedavajući. Pa, dame i gospodo, ne kaže se džabe da se svak češe tamo gde ga svrbi. Niti sam ja pomenuo ono ime bivšeg predsednika koje je pomenuo ovaj čovek malopre, niti bi to uopšte radio. Niti sam pominjao po imence bilo kakve stranke. A ako on sam zna na koga se misli kad se kaže oni koji su ga stvorili, u redu, mogu samo da se složim. Nemam ništa protiv. On sam to verovatno najbolje zna. Što se tiče odnosa Srpske napredne stranke i prema tim bivšima i prema njihovim strankama i raznoraznim varijantama tih stranaka, apsolutno me ne zanima da ih pominjem, nek se njima bavi onaj ko danas pokušava da se njima umili i da dobije njihovu naklonost, na sopstvenu žalost, verovatno vrlo neuspešno. Dakle, što se tiče tih nekih drugih i Srpske napredne stranke, realnost govori rečitije od bilo koga. Nek pogleda svako, ako mu eventualno šta nije jasno, gde je Srpska napredna stranka, a gde su ti drugi, koji su joj bili politički konkurenti. I nek bude svestan da su ti neki drugi tamo, koliko svojom zaslugom i sopstvenom nesposobnošću i onom lošem što su radili, toliko i zbog toga što su naspram sebe imali jednu Srpsku naprednu stranku. E, to je naš odnos prema onima sa kojima se politički ne slažemo. I to dovoljno govori. A potpuno je neumesno da nama bilo šta na tu temu prebacuje onaj koji sa tim istima šuruje. Nisam ja pominjao tog bivšeg predsednika, ali kad pominjete neke bivše, ne kaže još koje ime. Možda pomene i onoga koji mu je novac davao i onoga komu je štampane materijale pravio, onoga kog u gradu Beogradu nije smeo ni da zamisli, a kamoli pomene. I sve to dobro vide građani Srbije. Nije bitan ni Brisel, ni Vašington, ni bilo koji drugi grad. Građani Srbije se pitaju u ovoj zemlji, to ćete verovatno jednom i vi da naučite. I ti građani su svoje rekli. Šta oni misle o evrointegracijama, ali i o svemu ostalom. Oni su rekli u podršci koja kaže preko 50% u ovoj sali. Zahvaljujem, gospodine Orliću.